Zdravo ljudi, ovo je još jedna epizoda emisije Zvučni zid, 46. po redu. I u ovoj epizodi su Stepa, vodimo vas na novogodišnju žurku u Dorćevom placu i pričamo šta će se dešavati u kulturnom centru grada. Sada idemo prvo Stepa, odmah mini koncert ovog super benda. Promociji prvog albuma Stepa. Stepa i sa nama su, moram prvo njega, moj dobri prijatelj i drug, Aleksa Nedić, poštovanje, kako ste? Ćao. I Lola Niković, čestitke sve na prvom albumu, zaista od srca. Hvala. Ja sam vas slušao uživo, to je fantastično, verovatno to preneli ste i na vaš kompakt CD. Nadamo se. Aleksa, hteli ste da prvo budu tri pesme, pa ste onda dosnimili još tri, kako sam čuo. Da, pa ideja je prvo bila da se izbacuju kao singlovi, međutim onda nam je palo na pamet da možemo da izbacimo zapravo celo jedno izdanje koje je izašlo za Pop Depresiju i Kišobran. Ja mislim da je to čak možda i prvo zajedničko izdanje Pop Depresije i Kišobrana. Velika nam je čast i evo prava prilika da se dokažemo u mesto koje nije uopšte koncertni prostor, nego smo ga sami izdizajnirali i sami smo... Ovo sve što vidite tamo. Lepo ovo izgleda, vidimo novogodišnje skroz. To je naše. Je vaše, a? Tako da, bit će super. Da. Lolo, pored tvojeg fantastičnog glasa i stasa, bend u kome si ti frontman, u kome pevaš, već je zadobio pažnju velikog broja ljudi. Bili ste na Showcase festivalu u Budimpešti i mislim i to je neki dokaz da vi vredno radite. Kako ti osjećaš, kako zamišljaš i to vašu priču? Kako je zamišljam? Pa ne, osjećam se super, s obzirom da nam je promocija. Ali kako zamišljam? Pa zamišljam da će nastaviti ovako, s obzirom da je do sad bilo sve okej, opušteno, valjda će tako se nastaviti. Da li možda imate neke planove koncertne za, evo, do nove godine možda i tamo? Jeste nešto razmišljali o tome, Aleksa, Lolo, kako god? Pa pričali smo nešto da pravimo neku turneju po Srbiji, ali to još ništa nije sigurno, to tek smo samo ideju imamo, pošto zbog ovog EP-a koji izbacujemo da bismo ga promovisali, ali to je tek treba da se razvije. Da. Je Lončarević menadžer i to? Se nešto rekao, a? Možeš da čutiš, jel da? Smemo da kažemo nešto, da? Da, to je tajna zapravo. Dobro, da. On mene ne voli, ne znam zašto. Jedna sam upipnuo mikrofon u Domu omladine, od tada ne priča sa mnom. Javlja se ovako. Nima veze. Da li se ono kao postoje pesme koje se izdvajaju neki na vašem albumu i koje bi možda mogli da budu reper onima koji će nadalje slušati vas i ono po vašem nekom stvaranju? Ili imate vi neke favorite? Pa izbacili smo dva singla. Dva singla smo izbacili i to su Next Time i Simi. Planiran je bio i treći singl, međutim izaći će nešto kasnije. Također koristimo priliku da prikažemo i nove pesme. Iako je promocija albuma i sve to, mi i dalje radimo baš dosta i kao zašto da ne. Tako da bit će poznate neke, barem te dve pesme. Ako je slušao album, možda i ceo album. Ima tu par stvari koje nisu singlovi, koje su ljudi zapazili, tako da vidjet ćemo već reakcije. Teško ovo što radite, jel se baš borite na sceni ili ne znam?
pa na sceni kao na stage-u i ne toliko, ali generalno ovako u probijanju možda malo da, ali u suštini to je sve subjektivno mišljenje kako čovjek gleda na to. Ja mislim da to nije preteško, samo treba da se radi s nama. Da li ste vi zadovoljni srećni dok ovo radite? Meni to carija. Da. Kako ne, kako ne. Baš. Ja vam želim mnogo sreće sa ovim albumom, da je profurati svuda po Srbiji, u regionu, što da ne. Hvala. Imam neke kontakte da vam dam, damo po Hrvatskoj. Hvala. To nema da znam to. Sad čekamo vašu svirku, ljudi. Moram ovaj mikrofon da se približim ovde. A sada, mini koncert sa koncerte promocije Stepa. Hepa. Is it
Thank you.
A sada malo reći o novogodišnjoj beogradskoj alternativi, o novogodišnjem koncertu. Desit će se u Dorćol placu, nastupit će Repetitor, Straight Mick and the Boys, Coyot i još mnogo drugih sadržaja. A malo ćemo pričati i o već savršenom Barfu. Ok, polako se bliži nova godina i najavljujemo super događaje. Prošle godine dešavalo se u Kluzu, ove godine Dorćol plac. Sa nama je Ljilja koja će nam više reći o čitom programu, šta ćemo mi sve vidjeti te novogodišnje noći u Beogradu. Nećemo šta ćemo sve da vidimo, ali znamo šta ćemo vidjeti tamo. Tako je. Ekskluzivna beogradska žurka, ta ekipa pravi sad i treću žurku za redom. One prve dve su bile neverovatno uspešne, to si verovatno ti već imao prilike da se upavi i vidi kako to funkcioniše. Mislim da će tako biti i ove godine, a možda bude još bolje. Super su bendovi, da, ove godine prava gradska. Znaš šta, mnogo je dešavanja u gradu, ali ili su neke žurkice, malo džuskamo, kao, znaš, ili neki narodnjaci, ovo je već žurka za prave gradske face. Tako da, Repetitor. Straight Mick and the Boys. Ponosman koji otpušta muziku. I Nebojšin Truder pušta muziku. Šta ćeš više? Ništa, ja sad idem, sve sam rekao. To je to. Moramo, Repetitor posle njihove turneje ovdje u Beogradu, mislim, nekako nastavlja ono samo sa dve nedelje kasnije, ono kao... Pa da, ali rasprodali su to sve, malo te ne mislim. Straight Mick and the Boys, fantastičan band, neko povezuje Repetitor i Straight Mick and the Boys u tu neku gradsku scenu. Coyot. Coyot, o njemu ne treba da trošimo reči, da pričamo, mislim, o Coyotu. I Nebojšin Truder, ono, ja ne znam ovoj... Koliko ljudi znaju za njega, ali vjerojatno ovi ljudi koji dođe, ono kao oduševiće se, mislim. On je super u tom smislu, ono kao čovjek koji će puštiti muziku. Hoćeš ti da budeš PR ovog događaja, pošto odlično znaš šta se dešava te večer. Fantastičan si. Svarno? Majke mi. Mogu da se da radim s tobom. A i znam gdje ću za novu godinu. Znači, vidimo se na novoj godini. Vidimo se na novoj godini. 31. od 22. krećemo lagano sa svim inovacijama. Beogradska žurka 2018. godine. Novogodišnja alternativa 2018. Eto, pa ipak si ti PR. To je vaša alternativa za doček 2018. E, znaš gdje smo sad? Dom omladine. Dom omladine! Da, i sad treba da... Hoćemo na Barf. E, to, sad treba krene nešto ovo. Barf. Aha. Beogradski autorski rock festival. Ovo je finale. I čekamo, mislim da ih ima jedan... Šest bendova. I nemamo favorite. Nek pobedi najbolje. Nek pobedi najbolje. Da odluči ovaj... Nek pobedi oni koji ima najviše publike. Da. Ne, šta, ti vodiš ovaj program, tako da ja neću ti zadržavam. Tako, nemoj ti ne zadržavaš, idemo ti slikamo zovu kako... Me, zovu. Eto, već ti zovu. Super. Vrati nam samo bubicu. Ne da. Ćao. Ćao, vidimo se. Kulturni centar grada do kraja ove godine ima zanimljive dešavanja. Mi ćemo pričati sada sa Dinom i ona će nam reći ko sve dolazi do 31. Očekuje nas nastup koji je već tradicionalan ovdje u KC gradu i koji, ja mislim, uopšte nema ni potrebe nešto dodatno najavljivati. To je Miško Plavi trio sa Vasilom Hadžimanovim i Johnijem Dunkićem.
Prosto, to su prosto ono, to je trojac koji je već prekaljen na sceni i koji ovde već tradicionalno nastupa i sada će prosto još jednom ono dokazati beogradskoj publici zašto su zašto je prosto taj trojac toliko muzički sjajan. A onda celu tu seriju nastupa zaokružujemo 30. decembra sa koncertom Sergio Lounge, što je alter ego mladog beogradskog muzičara Srđana Popova, koji je, pa mogli bismo čak i reći, neku vrstu konceptualni umetnik, zato što on kao svoj glavni instrument koristi, ne koristi zapravo klavijaturu, već tastaturu. Pa onda na taj način razvija neku vrstu interesantnog multimedijalnog pristupa kroz ne gitaru, već kitaru. Tako da sve u svemu, ova 2017. je bila jako, muzički jako uspešna za KC Grada, prosto ovim live nastupima koji se nekako kreću, pa mogli bismo reći za publiku od 7 do 77, zaokružujemo ovu 2017. i radujemo se 2018. Hvala ti mnogo. Hvala vama. Mnogo sreće vam želim sa svim ovim koncertima i u sledećoj 2018. godini, pa da se vidimo, da prostavimo, se izljubimo, kad tako vatrometi krenu i tako, može. Obavezno. E, tako. Obavezno. Može. To je to. Bio je ovo još jedan Zvučni zid na Edu televiziji. Vi nas pratite na našim društvenim mrežama, na Facebooku, Instagramu i Twitteru. I naravno, like, subscribe i share. Edu TV. Vidimo se.